Zvanično je otvoren klaster 1 koji se odnosi između ostalog na vladavinu prava, javne financije, finansijsku kontrolu, statistiku. Pa, otkud sad vladavina prava odjednom? Nekako nas je to sve iznenadilo. Nismo čuli komentar jer godinama slušamo kritike kada je reč o vladavini prava. Pa, znate šta, najpre hvala na pozivu Ivana i vi uvek pratite ove teme što je vrlo značajno i mislim da je važno da imamo kontinuitet stalno razgovora o evropskim integracijama. Mi smo u Luksemburgu na međuvladinoj konferenciji premijerka Brnabić i ja, dakle, otišli na prvu političku međuvladinu konferenciju na kojoj je trebalo da bude utvrđen način primene nove metodologije. I on je počeo. I zapravo rezultat toga jeste da je konstatovana činjenica, što smo mi naravno i tražili kao delegacija i pre toga imali neke pripremne aktivnosti, dakle da bude konstatovano da onaj klaster u kojem su otvorena sva poglavlja koja čine taj klaster, jer klaster su sada zapravo srodna poglavlja grupisana u tematske celine. Ima 6 klastera, već smo o tome pričali, i klaster 1, dakle koji ima 5 poglavlja, koji je najvažniji klaster jer se odnosi na političke kriterijume i vladavinu prava, dakle osnove, je već otvoren u tom smislu što nova metodologija kaže da ukoliko su sva poglavlja otvorena iz određenog klastera, ako su ispunjeni svi kriterijumi za otvaranje tih poglavlja, u ovom slučaju jesu, taj klaster smo konstatovali da je već de facto otvoren. Što mislim da je jako dobro, što mislim da je i bilo prvo dobro sa naše strane što smo to tražili, jer smo time pokazali da tu novu metodologiju, ne samo da smo i mi prihvatili, nego da želimo da vidimo da na toj konferenciji budu bar ti glavni elementi nove metodologije na neki način primenjeni, i oni jesu. Tako da sam ja zato i konstatovala da smo, dakle, utorak već u Luksemburgu je započela primjena nove metodologije na pregovarački proces Srbije, konstatovano da je poglavlja de facto... Poglavlja su prošlost. Poglavlja su sada grupisana u klastere. Znači, ona postoje, ali ona više se ne... Dakle, ne idemo na njih pojedinačno na pripremu, moraju da budu sva zajedno u određenom klasteru u isto vreme u dovoljnoj meri pripremljena. To je zahtevan posao i mi smo vrlo težak posao i mi smo taj posao već pokazali da smo kadri i čili da uradimo i da imamo i znanja i sposobnosti, jer smo umeđu vremenu pripremili čitav klaster 3, a to je kompetitivnost i inkluzivni rast koji ima čak 8 poglavlja, i klaster 4, zelena agenda, digitalizacija i održiva povezanost koji ima 4 poglavlja. Imamo li kapaciteta i imali političke volje da do kraja godine sve to završimo? Jer rečeno da ima najava. Mi smo to sve završili. Ne, ali znate Ivana, mi smo to sve završili. Zato smo mi i govorili da smo spremni za klaster 3 i 4. Po novoj metodologiji, vladavina prava, odnosno politički kriterijumi će biti, bili su za nas i pre, ali sada je to pojačano i dodatno izraženo, dakle kriterijum na osnovu koga će zemlje donositi odluke, da li ovo što smo mi već spremili, a to su i klaster 3 i klaster 4, mogu da budu otvoreni do kraja godine. Mislim, politička volja definitivno postoji. Ja želim da vam kažem da je premijerka Brnabić, naravno i ja, smo izrazile potpunu spremnost Srbije, potpunu posvećenost i političku volju da nastavimo proces reformi, posebno u oblasti vladavine prava. Premijerka je detaljno i vrlo argumentovano iznela sve ono što smo uradili u poslednjih nekoliko meseci što se tiče vladavine prava, imajući u vidu da nova metodologija zahteva političko vođenje procesa i politički nadzor nad procesom. U tom smislu su se i predsednik Vučić i premijerka zaista aktivno uključili. Mi smo imali, znate, nedeljne sastanke, dakle, na nivou, visokom nivou, plus sada i koordinatora klastera koje smo uveli kao odgovorna lica politička, znači politički visoko pozicionirana u relevantnim ministarstvima koja će naravno imati i odgovornost za implementaciju, i mi smo analizirali, dakle, i radili sve ono gde su kašnjenja, dobijali instrukcije za koje vreme bi to moglo da se uradi, kako brzo da idemo, dakle, u taj proces, i zaista smo doneli značajne korake koji su notirani. I to želim da vam kažem, dakle, politička volja je potvrđena i na međuvladinoj konferenciji od strane najvišeg predstavnika Srbije, dakle, delegacije naše, premijerke i ja koja sam naravno bila u delegaciji, i mislim da je to naišlo na veoma pozitivan odjek od zemalja članica. Da, Oliver Varhelji kaže, postoji značajan napredak u Srbiji i to je novi momentum. Pa kakav je u ovom trenutku odnos prema nama
Kakva je bila atmosfera? Osim tih zvaničnih poruka koje smo čuli, kakav je vaš lični utisak? Znate šta, atmosfera je bila onakva kakvom je vi gradite. Mi smo otišli vrlo pozitivni, bez obzira što nismo zadovoljni činjenicom što nisu otvoreni novi klasteri. Ali mi smo otišli zadovoljni onim što smo mi uradili, zadovoljni onim što smo pokazali kao našu posvećenost, spremni da razgovaramo, fokusirani i rešeni da nastavimo proces. I kad odete tako, onda je i atmosfera, naravno, vi gradite atmosferu. Znači, ja mislim da nema nikakvog razloga, niti ja ikada osjećam bilo kakvu vrstu inferiornosti. Predstavljam zemlju koja je ozbiljna, premijerka je predvodila našu delegaciju. Znate, kad podignete nivo predstavljanja, kad premijer ode da razgovara sa ministrima iz drugih zemalja Evropske unije, to pokazuje vašu otvorenost i spremnost da čujete i kritiku i da odgovorite i da date jedan poseban i politički ton, dakle, celom tom skupu. Mislim da je to visoko vrednovano. A jeste li čuli, na primjer, kritiku zbog toga što za godinu i po dana nije otvoreno ni jedno poglavlje? Od koga da čujemo kritiku? Od evropskih predstavnika. Pa ja mogu da kritikujem njih što su između ostalog, dakle, propustili svoj, ja bih rekla, momentum koji je postojao, mada je bila i pandemija i tako dalje. To se odnosi samo na Srbiju. Pa znate, meni je žao što Severna Makedonija i Albanija ne otpočinju pregovore. Ja zaista smatram da je to u interesu i Srbije i regiona da te zemlje uđu u proces, da počnu da ispunjavaju sve one kriterijume koje mi ispunjavamo. To će biti doprinos i regionalnoj stabilnosti i boljim odnosima. Prema tome, niko nikoga nije kritikovao. Mi smo imali jedan dobar razgovor, dobru atmosferu. Mogu da vam kažem da je najveći broj predstavnika koji se javio za reč, dakle različitih zemalja, visokih predstavnika, imao reči hvale za Srbiju. Naravno, uz izražena očekivanja da se reforme nastave, ubrzaju, da dođe do tog, ajde da kažemo, jednog sa naše strane, još ovako kako smo započeli da nastavimo do kraja godine, posebno vezano za vladavinu prava, ustavne amandmane, kao što znate, u smislu reforme pravosuđa, da smo pohvaljeni u brojnim oblastima. I ja zaista i mislim da je atmosfera bila dobra, da je bila vrlo konstruktivna i mogu da vam kažem da zaista nismo nezadovoljni se vratili. Naprotiv, mislim da je dobro što je i komesar Varhej i sve države članice konstatovale da po novoj metodologiji je otvoreni klaster 1, što je zaista najvažnije, jer kad vam je otvoren klaster koji je deo vladavine prava, koji je kriterijum za sve drugo, onda i mi imamo jasne instrumente kako se meri naš napredak i jasnije neke kriterijume, što mislim da je jako važno. E, sada vas pitam, današnja dnevna štampa piše uglavnom o tome šta je rekao hrvatski ministar spoljnih poslova na konferenciji. On je zatražio od Srbije, traže jasne odgovore od Srbije o pitanjima nestalih, žrtvama rata, procesuiranju ratnih zločina, priznavanju genocida u Srebrenici. Šta je vaš odgovor? Jeste, to je bio jedini govor, ako mogu da kažem, na međuvladinoj koji je koncipiran upravo tako kako ste ga preneli. Znate šta, Ivana, da vam kažem, mene čudi da je u Srbiji bilo ko iznenađen time. Je li ovo prvi put da smo čuli? Nije ni prvi ni poslednji. I to je, nažalost, odslikava neku vrstu zaista problema u našim bilateralnim odnosima koji ćemo morati u dobroj veri da rešavamo u budućnosti. Mislim da je Srbija pokazala više puta dobru inicijativu, da li će drugi da odgovore. Pa na kraju krajeva, kako da vam kažem, svako neka zaista vodi politiku onako kako smatra da treba. Srbija, mislim da vodi odgovornu politiku. Nema sumnje, nema dileme da je Srbija nedvosmisleno i jasno osudila sve strašne ratne zločine. Sve pojedince, dakle, našeg naroda koji su izvršili strašne ratne zločine, mi smo rezidualnom mehanizmu i tribunalu isporučili sve optužene za ratne zločine. Neka se zapitaju i svi da li su to uradili, da li su, a koji su imali obavezu, čini mi se to da urade, jer ja mislim da je trenutno vreme za suočavanje sa budućnošću, a ne samo sa pričom o prošlošću. Budućnost je izazovna za ceo evropski kontinent, za sve nas u regionu. Postpandemijska kriza će tražiti saradnju. Pokazalo se da niko ne može sam.
I da niko nije u stanju sam da prevaziđe probleme i izazove koje nosi budućnost. Tako da ja više bih voljela da mi pričamo o tome kako možemo da sarađujemo, ali ako se, mislim, zato šta, zahtevi postoje, neka sačine svoju listu zahteva, mi ćemo da radimo naš posao, mi ćemo da vodimo politiku onako kako mislimo da treba i mislim da će to doneti dobre rezultate. I samo za kraj u jednoj rečenici, imaju li oni kapacitet nas da blokiraju, da nas uslovljavaju? Pa dobro, da, znate šta, sad mislim da je ovo suviše, znate, faza pregovora u kojem ne bi o tome trebalo da govorimo, ja bih da se mi fokusiramo na naše reforme.